Ok, počinjemo, to jest ne počinjemo, da ga nastavljamo. Forward konvertor nikad ne može da se završi za jedan čas, moraju dva časa biti još takvih konvertora, pa evo, nastavljamo. Dakle, dokle smo stigli? Izvršila se demagnetizacija jezgra. Zaključili smo da dioda D3 ne može da nastavi da vodi, dakle, to je rešena stvar. I šta se događa dalje? Dakle, teorijski kad bi vodila, onda bi se zakočila dioda D1 i tako dalje, to se one dve preslušavaju. Dioda D2 mora da nastavi da vodi struju kalora. Ok. Ostalo je sporno kako je dioda D1 isključena. Dioda D1 isključena je jer ako bi vodila značajan deo struje IL, pravila bi amper navojke sa strujom koja izlazi iz tačke. Dakle, pozitivni amper navojci sa strujom koja izlazi iz tačke. Negde struja mora da ulazi u tačku. Da ulazi struja ILM u tačku, na ovu stranu, ne ide. Ovako izlazi. Dakle, morao bi da se okrene polaritet. Da se okrene polaritet, nema nikakve šanse, nema šta da okrene polaritet struje ILM. Dakle, bio bi potreban nekakav negativni napon koji će to da izvede. S druge strane, da ulazi u tačku preko D3, pa to smo imali malo pre, jer ako ulazi kroz D3, onda dioda D1 ne može da vodi, jer vam D3 definiše napon plus minus sa plusom na netački, a plus na netački i minus na tački vam koče dioda D1. Prema tome svi su izgledi da će dioda D1 da bude off, da će dioda D2 da bude on i da će dioda D3 da bude off. Dakle, izvesno je D2 on. Ja sam crveno zaokružio, označio, dioda D1. Zašto? Vidjet ćete malo kasnije. Dakle, to je prilično paradoksalan rezultat koji je tačan da će dioda D1 da vodi, ali polako, doći ćemo na to. Neće nikakve značajne struje te diode da vodi. Dakle, to je to, završeno. Zašto ovde stoji znak pitanja? Stoji znak pitanja zato što sam se pitao da li tu ima ringinga. Međutim, je da ima ringinga, ja ću ga umetnički nacrtati, neću ništa da računam vezano za ringing, kao što nikada do sada nisam računao. I na taj način imamo VLM da izgleda ovako. Struju ILM smo završili, evo ga, da zatvorimo dijagram, da otvorite malo manje magi. To je to, dakle, ovo je gotovo, D1 je ostavljeno, S je bio u startu već gotovo. IL smo završili i S smo završili. Ajde vidimo šta će da bude sa VS. VS, naravno, je napon na prekidaču i on je sporan zbog ringinga. Zašto zbog ringinga? Zato što smo rekli da je ovde nula, pa ako je tu nula, onda će sa plusom i minusom ovde biti nula. I sa plusom i minusom ovde biti nula. Dakle, ovde je n puta nula, a ovde je m puta nula, ali sve jedno, to su nula. Ok. Ako su tu nule, onda direktno čitamo napone. Dakle, koliki je napon na prekidaču? Napon na prekidaču je samo VIN. Evo ga ovde VIN. I možemo da zatvorimo periodu po VS-u. Spustim ovde. Ovde napišem VIN i označim da sam završio periodu. Dioda D3 je prestala da vodi, dakle struja dioda D3 je na nuli. Ovu struju ćemo da još analiziramo jednom, malo kasnije. VD3, koliki je napon na dioda D3? Pa, evo je nula, odavde do ovde je nula, dakle samo VIN. Dakle, nema više 1 plus N VIN, nego imate samo VIN. I evo ovde da označim VIN. I mogu da završim i taj dijagram. Evo ga. Potpuno je periodično, dakle i ovo je gotovo, i D3 je gotovo. Dobro. Dakle, ovde smo relativno pristojni, ostala je samo dioda D1 i to za sada nemam neke ozbiljne razloge da sumnjam da će ovde da bude da ta dioda ne vodi nikakvu struju. Ona neće voditi nikakvu značajnu struju, ali pričat ćemo još o tome. Ok. I D1 spomenuo sam. Nema nikakvih razloga da vodi značajnu struju, ja ću ovde s prekidanim linijama da nacrtam, a mogu i punim. Ono što je izvesno, to je da će ovde biti opet i nula, jer je režim periodičan i da ćemo ovde da se spustimo u nulu. Ja sam ovde već završio periodu, a završit ću i posle i tamo. I D2 smo završili. VD1. Ovde je napon nula. VD2 je nula, zato što dioda vodi. Prema tome, napon na diodi D1 je nula. Dakle, imate diodu koja je neprovodna, a na kojoj je napon nula. Ok? Nije ubedljivo neprovodna, ali imate diode kojima je napon nula i koje su neprovodne. Jedna takva dioda je bilo koja dioda je u vazduhu, samo da vidimo, ovde su mi tranzistori, evo. Ne. Ajmo neku favorit moju diodu. Evo ih, favorite diode. Dakle, ovo je 5406, jedna od meni jako dragih dioda. Dakle, evo ih,
one sve imaju struju nula, imaju, dakle, neprovodne su. Međutim, napon na njihovim krajevima odavde do ovde je nula. Zašto? Pa pogledajte karakteristiku elementa, dakle, struja nula, napon nula. I postoji neki Martin Hassler, on ima nekog studenta Francuze, ne sjećam se više kako se zvao, ali oni su izdali knjigu gde uvode čak i treće stanje diode, a to je treće stanje diode koordinatni početak, gde ima struju nula i napon nula, zbog nekih specifičnosti. Jedna od tih specifičnosti će biti upravo ponašanje diodu u ovom slučaju. Dakle, imam diodu koja izvesno ima napon nula, a miriše da je i struja jednaka nula. Ok, to je to. Dakle, izgleda za sada sve ok. VD2, što je sa diodom D2? Dioda D2 izvesno vodi, prema tome naponu je na nuli. I mogu ovde da se vratim na NVI. I evo da zatvorimo periodu. Dakle, VD2 smo završili periodu, to je gotovo sve. IC. Do sada sam filozofirao oko te struje IC, nemam šta više da filozofiram. Šta je IC? Neizmenična komponenta struje IM. Dakle, isto potpuno kao kod buck konvertora, IC je jednako IL minus IL srednje. Prema tome, pošto to već znamo kako izgleda, možemo časkom da nacrtamo. Dakle, D, I, L, I, L, I, L, L, G, I, L. Ja sam ovde malo prenaglasio amplitudu, ali nije od značaja. I, L, nas. I to je to. Koliko je I, L srednje? I, L srednje je jednako, to je znači jednako I, L minus I, 0 plus I, 1 sa 2. Ok, to je to. I sada možemo da označimo gde je šta. Šta će ovde da bude? Ovde će biti i1 minus i1 pola, to je i1 pola. Znači, bit će i1 minus i0 sa 2. A ovde će biti i0 minus to, znači bit će i0 minus 1, i0 minus i1 sa 2. Dakle, to je sa promenjenim znakom. Dakle, to će biti nešto negativno. Dakle, gotova je struja kondenzatora IC i nju smo završili. Dakle, VD2 smo završili, ajde nju da označimo isto da je završena kao i ostale, sa jednim znakom, a ne sa dva. I ostao je VD1. Ok. Kod tog VD1 nastaje problem. Zašto nastaje problem? To je takozvana pricina dioda, jer je dušan prica se zakačio na tu diodu. Vidite šta je. Dioda D2 nije baš tako idealna dioda, kao što ni od dioda D1 nije tako idealna dioda. S druge strane, ostalo je pitanje ringinga. Ako bi ovde ringovao, bio nekakav napon, pozitivan, negativan, od pozitivnog napona ne bi bilo ništa. Zašto? Zato što bi ga klempovala dioda D1. Dioda D1 odmah počinje da provodi i priguši vam sve što bi moglo da postoji. Prema tome, ringing, ima li ringinga? Nema ringinga. Je li ima ovde negde još ringing? Ovde bi moglo da bude, nema ringinga. Ovde nema ringinga. Dakle, ringing ne postoji. Stvarno je tačno. Tako kako je nacrtano. Zašto je tako? To je posledica postojanja diode D1. Dioda D1 još nešto radi. Evo ovako jedan crveni flomaster koji će da kaže ovo dioda D2 vodi. Ako dioda D2 vodi, to znači da on ima nekakav forward voltage drop. Forward voltage drop na diodi je recimo ovako plus minus 0.8 volti. Je li tako? Ok. To je to. A ovaj mi je kratak spoj. Prema tome, ja imam napon direktne polarizacije na VD1 koji je 0.8 volti. To znači da dioda D1 vodi nekakvu značajnu struju. Ali šta će da bude? Dakle, mora negde da se zatvori. Ako ona vodi nekakvu značajnu struju, ona ima napon koji je recimo 0.8 volti, te dve diode definišu da je napon na sekundaru transformatora 0. Napon na sekundaru transformatora je 0. Ako je tu nula dioda D3 je zatvorena, ona je inverzno polarisana, nema šta da pogura inverznu struju kroz L. Međutim, nije baš tako. Ako ovde teče velika struja, IL, tu je recimo 0.8 volti. A ako je ova dioda D1 na pragu provođenja, na njoj će da bude 0.5 volti. To vam ostavlja plus minus 0.3 volta da bude na sekundaru vašeg idealnog transformatora. Dakle, vašeg modela transformatora, onaj deo koji je idealni transformator. 0,3 podelite sa n i stavite plus na netačku. Plus stavite na netačku, evo ga, i ovdje imate 0.3 volta puta m kroz m. A ovde imate plus na netačku
minus na tačku, je li tako, jeste, i imate 0.3 V puta kroz N. Dakle, 0.3 V kroz N. Ok. 0.3 V za pojmove napona sa kojima se ja ovde bavim je nikakav napon. Međutim, taj napon 0.3 V kroz N će da vam pogura u suprotnu stranu IP, struju primara. Kako će da pogura? Pa tako što će, ne, samo polako, pogurat će u suprotnu stranu struju magnetizacije ILM, tako. Dakle, to će da pogura ILM u suprotnu stranu, dakle plus i minus, dakle plus je na netački, evo ga plus na netački, minus. Dakle, on će da pogura ILM koji je negativno na ovu stranu. To negativno ILM će da ulazi u tačku ovde i ovde će da izlazi. Dakle, dioda D1 će da bude provodna. Struja magnetizacije će malko da postaje negativna. Međutim, to što ona postaje negativna, to će biti toliko bedno da će jedno da se vidi. Zato što ovde ste imali, recimo, nekakvih 350 volti, kada ste uključili prekidač, a onda imate 0,3 volta kroz N. To N može da bude manje od 1, dakle, može da bude, ne znam, 10 puta, ali ako je tu 3 volta prema 350 volti, to nije ništa. Dakle, to će malko da gura u suprotnu stranu magnetizaciju, to će da pravi da struja primara bude pozitivna, ne negativna, no tako jeste, struja primara će da bude pozitivna, jeste, i to dovodi do toga da vam, pošto tu ulazi struja u tačku, izlazi struja iz tačke ovde, ti napori su suviše mali da bi promenili provođenje diode D3. Okay. Ko je ovo prvi primetio? Dakle, ja sam to smatrao za potpuno nebitnu temu koju možete, neću da se bavim da li tu ide neka mala struja ili ne ide. Međutim, Dušan Frica, student, se primio na to do beskraja i onda je uzeo da analizira. I rekao, dobro, važi, napravimo diplomski iz toga i napravio čovek. Napravljen je forward konverter, uzeli smo da izmerimo i tačno ovo se događa. To tačno može da se meri. Neka maleckka struja koja ide kroz diodu D1 i koja vremenom malko raste, može da se snimi i može da se izmeri. Dakle, za ovaj naš malko idealizovani model, šta treba reći? Treba reći da dioda D1 realno vodi. Ali ona će da vodi toliko malu struju, da tu struju ću ja da označim sa ID1 sa 0. Dakle, ona vodi nekakvu smešnu malu struju, ta struja mala će linarno da raste. Dakle, to će biti neka struja koja se malo prezuštava ovaj stari flomaster. Kako je to moguće? Ovde ne bi trebalo da budu stari flomasteri. Dobro. Dakle, tu postoji neka struja koja malko raste linarno, međutim, to je nešto što se zaista jedno vidi. Dakle, imate diodu koja je provodna, koja je zaista provodna, međutim, ona provodi struju koja je zanemarena. Ono gde ćete dominantno da vidite efekat provodne diode D1, jeste odsustvo ringinga. Dakle, dioda D1 će da vam pojede svaki ringing i ona će vrlo lepo da vam definiše napon na transformatoru. Napon na transformatoru će da izgleda tačno kao napon na magnetizacionu induktivnost, evo ga ovde, i on će vrlo lepo i vrlo čvrsto ovako da se vidi. Kojom god sondom da gledate, začudit će vas odsustvo bilo kakvog ringinga. To je to. Ok? Evo ga ovde. Čekajte, ako ovaj flomaster ne piše, to znači da postoji flomaster koji piše. Excuse me, ja sad ovde pokušavam da nađem flomaster koji piše. To nije ovaj. Da nije ovaj. Vidjet ćemo. Ništa, rešit ćemo i to pitanje u nekom trenutku. Vaši. Dakle, šta smo rešili do sada? Pa rešili smo otprilike sve dijagrame. Dakle, ovaj dijagram je... Aha, evo ga, to je taj. Koji piše. A ovo je onaj koji ne piše. Excuse me, ovakvim trivialnostima moram da se bavim. Dakle, struja D1 je konačno završena. I videli ste da je prilično delikatno bilo zbog toga što smo morali da unapredimo model dioda. Dakle, sa dve diode, koje su idealne diode, zaista se postavlja pitanje šta se događa. Da li je ta dioda provodna ili je ta dioda neprovodna? I onda vi kažete, pa dobro, ja ću da definišem nekako posebno stanje diode, kao što je Martin Hassler uveo. Dakle, struja 0, napon 0, vrlo je posebno stanje i to je to. Zaista struja će da postoji, dioda će zaista da bude provodna. Po čemu vidim da je provodna? Po tome što je napon na njenim krajevima nula. Međutim, struja koju provodi je potpuno nebitna. To je to. Dosta važna stvar, teorijski. Praktično nije ni od kakvog značaja, međutim, dosta je dobro da razumete šta se tačno događa u kolu.
Dakle, VD1 smo završili, ID1 smo završili. Ako vam ovde nešto nije jasno, to možete da pitate. E, dobro, sad vidimo šta je još ostalo, da izvedemo ovde. Dakle, VLM je nula, otprilike, VL je minus Vout, to je tačno, i to je to. Da li je dioda D1 off? Ne, dioda D1 će da bude on. Sada smo objasnili i kako i zbog čega, i ona će da suzbije ringing. Dakle, to je dosta veliki zaključak. Dakle, iako vam izgleda da je kolo jednostavno, ima dosta složenih rezona da biste došli do toga kako kolo radi. I ja uvek nađem u nekom od dijagrama da nešto još nije docrtano. Vaš. Šta je ostalo sada da uradimo? Ostalo je da izvedemo puno toga. Imamo ograničenje za duty ratio, koliko je maksimalno moguća vrednost. Ostalo je da vidimo koliki je izlazni napon. Izlazni napon, pa evo ovako. Ova površina i ova površina moraju da budu jedna. Znači, D puta N V in minus V out mora da bude jednako, pošto prebacujem na drugu stranu, bit će 1 minus D puta V out. Ok? Minus D V out i minus D V out. Dakle, minus D ovde i minus V out ovde. To će da se skrati. Znači, V out je jednako N D V in. Ok? Jeste videli kako jednostavno to može da se izvede? Dakle, nikako nisam pisao srednju vrednost, skraćivao te S-ove i ovo je ono kako mi to u praksi uglavnom radimo. Sledeća stvar je da vidimo šta je sa izlaznom strujom. Pa, negde je pisalo, evo ovde, dakle, da je IC jednako IL minus IL srednje. Dakle, jasno vam je da je I out jednako IL srednje, što je jednako I0 plus I1 sa 2. To je I out. Ok, to je gotovo. To je i 0 plus i 1 sa 2. Dobro. Šta ću da radim s tim? Ono što mene interesuje koliko je i in. Ok? Imam da je i in jednako i s. I s, to je ovo struje ovde. Imam struju i d3 ovde. I ovde imam i in. I in. Znači, bit će IS minus ID3 minus ID3 sred. Ok? To je to. Pa, ups, jedno i drugo je sred. Dobro. Koliko će to da bude? Ajde da uzmemo da formalno pristupimo u celoj stvari. Imam kako izgleda IS. Dakle, IS srednje je jednako. 1 sa TS puta DTS puta jedna polovina, dakle u pitanju je površina trapeza, puta dakle jedna polovina, pa će ovde da bude struja, ovde sam napisao I0, a ne treba napisati I0, nego treba napisati N I0, N I0. Dakle, vratite se negde nazad kada sam to napisao, vjerovatno nisam vodio nešto mnogo računa. Dakle, sa kojom strujom počinje prekidač? Pa počinje sa, ako je ovde I0, i ako vodi dioda D1, pravi N puta I0 i to vam ide kroz prekidač. Dakle, N puta I0. Molim vas, popravite to. Dakle, na ovom mestu i na ovom mestu treba da stoji N puta I0. Ok? Dakle, jedna polovina što množi N I0 plus N I1, tako, plus i n. Plus i n. Ok. Pa onda, uz to još imam minus, minus, ovo moram da stavim u zagradu, minus, a minus je srednja vrednost od, dakle, 1 sa ts sam izvukao, imam površinu trougla, to će biti i m kroz n, ops, i m kroz, ne može da bude kroz n, i m kroz m. Dakle, ovaj font ovde treba da piše M. Zašto? Zato što ILM je tada IM, to ulazi u netačku, ovde ulazi u tačku, koliko struje ulazi u tačku, ovde imamo M puta, jeste, M puta ID3, dakle ID3, ID3, ID3 negde piše, evo me, 1 sa M puta ILM. Dakle, tako je izvedeno, jedino font nije bio lep, to je mene zbunja. Dakle, to i to je visina trougla, i pošto je trouglo, ide jedna polovina, pa onda ide osnovica koja je dm puta ts. Zatvorim zagradu. E sad ovako, ovaj ts, ovaj ts i ovaj ts se skraćuju.
I šta imam? Ja sad imam radost, čekajte polako, da iskoristim stolicu koja ničeg ne služi ovde. Ovde imam radost posebne vrste, a to je da jedva ima gde da se piše, što sam već rekao da će mi biti glavna briga ovde. Dakle, imam, aha, jedna polovina, dakle, to će biti d pola puta n i nula, plus d pola puta n i 1, plus d pola puta i veliko m, minus dm kroz m, jedna polovina, dm kroz m puta i m. Što je jednako, što je jednako. E sad ovako, imam jedna polovina, nd, neka bude to pred zagradom, nd, pa će mi ovde biti i 0 plus i 1 sa 2. Dakle, ova dva člana sam time rešio. Ostalo mi je još plus i m, a to i m mi množi d pola minus jedna polovina, čega? Dm kroz m. A pogledajte šta je dm. To je md, m puta d kroz m. I sada vidite da se ovo skrati. Kad se to skrati, i m kompletno ispadne iz priče. I o tome ću još da vam pričam. Dakle, to je jednako. To je jednako. N, d. A ovo je 0 plus i 1 sa 2. Šta je to? Po tom izlazna struja. Znači, n, d i out. Dakle, imam da je i in jednako n, d i out. Ok, izvođenje imate. Pošto smo to završili, ja ću opet da se pozabavim koeficijentom korisnog dejstva i ekvivalentnim modelom. Ekvivalentni model kaže da konvertor može da se predstavi na ovaj način. Kao idealni transformator, ovde je plus minus v in, ovde će da bude i in, ovde će da bude 1, sekundar će da bude galvanski odvojen i ovde će da bude prenosni odnos n puta d. Dakle, ovde piše n puta d. Ovde će da bude i out, i ovde će da bude plus minus v out. Ok? Dakle, v out je nd v in, i in je nd puta i out. P in je jednako v in puta i in, što je jednako, v in, puta koliko je i in, eno ga tamo, nd i out, nd i out, pa sada grupišete v in i nd, to vam je v out i out, što je jednako p out. Dakle, opet dobijete da je koeficijent korisnog dejstva 100%. Dakle, za sada sve se lepo slaže. So far, so good. Šta je bilo novo? Bila je delikatna priča oko diode D1, da li vodi ili ne vodi. Ja to zovem pricina dioda po studentu Dušanu Prici koji se nakače na to pitanje i onda smo to konačno razrešili. Mislim da je pitanje dosta važno, ne praktično, ali teorijski je vrhunski važno da vam bude jasno šta se događa u konvertoru i zašto ovde nikakvog ringinga nema. Dakle, koeficijent korisnog dejstva 100%, to smo završili. Šta je još ostalo ovde da se kaže? Ostalo je da se vidi šta se događa sa snagom magnetizacione induktivnosti. Vidite da sve što je vezano za magnetizacionu induktivnost ne postoji nigde u ulaznoj snazi. Kako ne postoji u ulaznoj snazi? Iz ulaza se vuče neka snaga da biste namagnetili jezgru. Međutim, to što se vuče, vrati se nazad. I sad pogledajte šta ću da vam nacrtam. Nacrtaću vam jedan dijagram koji je dosta važan. Ja ću morati ovo da obrišem, izvođenje, jer više nema prostora. To je ono što sam vam rekao da će da bude problem kod ovog konvertora. Dakle, evo ga dosta važan dijagram. Ja ću da ga nacrtam sinkrono sa ovim dijagramom. I to će biti struja magnetizacione induktivnosti i struja D3, ali će biti algebarski sabrane prema struji koju uzimaju, prema snazi koju uzimaju iz V-ina. Ok? Dakle, ja sada docrtavam jedan dijagram. Kako izgleda dijagram koji docrtavam? Evo ga ovde, će da bude taj dijagram. Taj dijagram će biti struja magnetizacije, dakle, to ono što ide u jezgru, i ono što se vraća iz jezgra, to što se vraća iz jezgra, vraća se samo kroz diodu D3. Dakle, tu će biti šta? Tu će biti ILM, ILM minus ID3. Ok? ILM minus ID3. Jer u ta dva dijagrama,
gde je ILM, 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 evo ga, vam figuriše IM. S druge strane, figuriše ovde kao deo u struji prekidača, međutim, javlja se samo to, još ovde, IM kroz M. Ok? I kako izgleda taj diagram? Taj diagram izgleda ovako. Ovde ću da stavim vreme T, ovo će da bude TS, ovde će da bude kraj demagnetizacije, ovde će da bude kraj vremena tokom koga je prekidač bio uključen. I sad kako izgleda cijela stvar? Dakle, kada dioda D3 ne vodi, imam samo ILM. Dakle, evo ga, ILM. Okay. ILM, imam se D3. Aha. A sad ovako. Nisam dobro značio. Nisam htio da prikažem ILM minus D3, jer ILM se vraća ovde. Dakle, nije ILM, nije ILM, ILM minus D3, nego hm. Hm, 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 hm. Kako to da označim? Dakle, minus D3 će izvesno da bude. Dakle, minus ID3, minus ID3, a ovde će da bude deo struje prekidača koji potiče od ILM. Kako to da kažem, nemam pojma. Dakle, to neka bude nekakva struja IX. Tu IX ću vam nacrtati posle, evo ga ovako, da vidim što kako izgleda IX. Da ne bude posle, ću zaboraviti posle, evo ga vreme T. Spustim ovo, spustim ovo, spustim ovo. I šta se događa? IX izgleda ovako, ono što sam nacrtao. Od nule do IM se penja. I to vam je komponenta struje prekidača koja potiče od magnećenja. Dakle, to je to, ovaj deo ovde. Da ga osvenčim. Taj deo od MI1 do NI1 plus ILM. Tu se vidi i tu vi pojačano uzimate snagu iz izvora za napajanje, iz VIN-a, zato što magnetite jezgru. To vam je prikazano od strujom X. Kada se isključi prekidač, ja sa tom strujom više nemam ništa. Ta magnetizacija koja je ostala u jezgru, ona će da se isprazni, ali se neće isprazniti kroz ILM direktno, da ga vi vidite, nego će da se isprazni, vidjet će se kroz diodu D3. Kako izgleda struja dioda ID3? Gde se struja dioda ID3? Evo ga, onda ide minus IM kroz minus IM kroz M. I onda ovde pada na nulu i ovde se ne događa ništa. Ovo ovde je veliko IM. Ok? I koje je vreme ovde? Ovde vam je D plus DM puta TS. Ok? Vas verovatno buni zašto sam ovo nacrtao i zašto sam, šta sam hteo da postignem s ovom. Htio sam da vam pokažem kako struja koja ima veze sa ulaznom snagom, sa IIN, je vezana za struju magnetizacione induktivnosti. Ovo što se zatvara kad isključite prekidač, što se zatvara struja kroz primar, to ne postoji nigde, dakle to ne može da se vidi. Gde vidite struju magnetizacije? Vidite je kroz ID3 i kroz IS. I na taj način one pogađaju VIN. Ništa iz magnetizacije neće da se vidi na D1, ništa neće da se vidi na D2. Pogledajte, kod D1, I0, I1, I1, I0. Nikakve veze sa velikim IM tu nema. Zašto mi je ovo bilo važno? Zato što sam sada uzimao snagu za magnećenje jezgre. Kolika je snaga uzeta? Uzeta je snaga, odnosno, ajde kažemo ovako, energija koju smo uzeli, duplo V, work, magnećenja 1, je jednak. Jedna polovina, zbog trougla, puta osnovica, to je dTS, puta Vin, puta In. Ok? To je to. Dakle, to je rad, to je energija koju sam uzeo iz izvora za napajanje u svakoj periodi prekidanja da bi namagnetio jezgru. S druge strane, ja vraćam nazad duplo Vm2, duplo Vm2, koje je jednako. Opet je truglić, samo će biti minus, jedna polovina i, čekajte da napišem, to će biti dm puta ts, samo ovako, dmts, dm puta ts, to je osnovica, i onda, dakle, evo da vam označim i tu osnovicu, to će biti dm puta ts, puta visina trougla, a to je im kroz m, što je jednako, minus jedna polovina. Koliko je dm, eno piše tamo, m puta d puta ts puta im kroz m. M i m se skrate, dakle, duplo vm2 je jednako minus jedna polovina dts, ovde sam zaboravio vin da dodam, evo sam ovde, da dopišem u vin i ovde dopišem vin, jer glavna mi je panika
za tabu. Čekajte da napišem to ipak lepo, ne vredi. Ovo je toliko ružno napisano da mi je muka i nerviram se koliko je ružno napisano. Dakle, VM2. Ono će ispasti isto kao VM1, samo suprotnog znaka. Ajde vidimo. Dakle, to će biti minus 1/2, pa osnovica DMTS puta VIN puta visina trougla, ona je IM kroz N. Što je jednako? Minus 1/2, DM je MD, MD, puta TS puta VIN puta IM kroz N. M i M se skrate i šta ostane? Ostane minus 1/2, minus 1/2, DTS, VIN i M, VIN i M, što je jednako minus duplo VM1. Dakle, koliko ste energije uzeli iz izvora tokom magnetizacije, toliko ste vratili. I ova vrednost srednja je jednaka nula. Dakle, srednja vrednost ove struje fiktivne IX minus ID vam je jednaka nula. To možete da vidite jer vam je energija, to kad se pomnoži sa VIN, dakle, IX da napišemo ovde, IX minus ID, pa sve to srednje i jednako nula. Ok? Dakle, vidite šta smo uradili sa magnetizacijom. Cela skalamerija koja je obuhvatala poseban namotaj je napravila dodatni problem, jer možete zamisliti radost, to tek moram da vam pričam, motanje ovih transformatora, radost kako može da bude, to ću da vam ispričam još jednu priču iz života, što vi nikako ne volite. Dakle, zakomplikovali ste celu šemu. Dodali ste jednu diodu za demagnetizaciju, dodali ste još jednu diodu u ispravljački deo. Napravili ste dosta velike probleme ovde jer imate prenapon na prekidaču. Međutim, sve to ste morali da uradite da biste obezbedili galvansko razdvajanje i da biste obezbedili da vaš transformator pušta direktno snagu na izlaz. Dakle, njemu je energy storage u suštini nepotreban. Kada biste imali magnetizacionu induktivnost koja je beskonačna, nikakav problem. Ovde biste uzeli skoro ništa, vratili biste to skoro ništa i to je to. E zato je vama cilj da ta trange-frange energija koju u svakoj periodi prekidanja uzimate da biste je posle vratili, jer čim imate to presipanje šupljeg u prazno, to vam pravi gubitke. Nisu to bog zna kakvi gubici, ali ih sve jedno pravi. Ne treba vam. Međutim, vi morate da imate demagnetizacionu diodu i demagnetizacioni namotaj. I to je glavni problem kod forward konvertera. Vraćam se na priču koju sam rekao, priča iz života, šta se događa sa transformatorima. Ovo kad uzmete da pravite, potrebni su vam motači transformatora. I pošto se ovo snima i kači se na YouTube, ja neću moći baš u potpunosti da vam ispričam šta ja mislim o svemu tom i o tom postupku. Međutim, vidno da namotate jedan transformator, to je okej. Ali kad treba namotate 500 komada, nastane problem. Onda tu postoje motalice, postoje motađije, ali kad je 50 komada, tad to ima smisla da se uradi manje više ručno na nekakve ručne motalice. Naravno, to je prvi put zanimljivo, drugi put više nije toliko zanimljivo, kod 10. transformatora već ste kompletno izgubili živce i razmišljate o nečem 45. Isto tako razmišljaju ljudi koji motaju transformatore. I oni naravno izgube pažnju, izgube koncentraciju i tu se događa svašta. I upravo ovde, prvi problem vam je tačkiranje, drugi problem vam je zamena namotaja. Dakle, pogrešno izvedu namotaje, dakle, namotali su koliko treba, pa je zalemljeno umesto na pinove 5 i 6, zalemljeno na 7 i 8 i tako dalje. Šta se događa? Jednom kada je tako nešto bilo pravljeno negde kod nas, imali smo 12,5% škarta na transformatorima. Kako se ispoljavao taj škart? Uključite konvertor na puštanje u rad, bam, crkne tranzistor. I to je onaj čuveni primjer. Dakle, crkne tranzistor, šta se uradi, ne valja ovaj tranzistor, zameni tranzistor. Bam, crkne sledeći. I tako spalite kesu tranzistora da biste izveli zaključak da tranzistori ne valjaju. Posle 100. spaljenog tranzistora zovu nekog, na primjer mene, i šta se ispostavi? Ispostavi se da je transformator taj koji ne valja. Transformator vam spali tranzistor time što se nešto nije desilo. Bilo da nije bila urađena demagnetizacija. Bilo da su pogrešno tačkirani transformator, pa tek ni tada ne može da se izvrši demagnetizacija. Bilo da je nešto napravljeno da bude u kratkom spoju. Ono što strada, strada tranzistor kao najskuplja komponenta, na transformatoru se ne vidi ništa. Naravučenje. Pre nego što ugradite transformator, napravite brzi test transformatora. Stavite ga u uređaj koji ispita da li su prenosni odnosi kako treba. Dovedete ovde nekakvu sinusoidu, pogledate ovu sinusoidu i pogledate ovu sinusoidu, da li su fazno kako treba, kako vi očekujete, i da li su po amplitudi kako treba. Razdvojite tu transformatore, koji ne valjaju, vratite
onima koji su vam ih isporučili, da ih popravili, da rade već šta znaju, ne platite im to. A što se tiče dalje ugradnje, idu samo oni koji su prošli test. Dakle, suviše opasna komponenta, prone to error, dakle, može da se lako se napravi greška na tom mestu, i zbog toga, u nekim slučajima, pogotovo ako su skupi slučajevi u pitanju, i ako ne verujete proizvođačima transformatora, treba napraviti test transformatora pre nego što ga ugradite. Zašto? Zato što ako je transformator kriv, vrlo je mala šansa da će transformator da izgori, a vrlo je dobra šansa da će spaliti prekidač u transformatoru, neće biti ništa, pa će od male štete da nastane velika šteta. Ovo je bio forward konverter. Kod njega je interesantna bila pricina dioda sa ovom strunom magnetizacije koja malko ide u negativnu stranu i od te negativne strane počinje. Dakle, neće da počne baš u nuli, nego od nekog malog minusa koji se jedva vidi, ali može da se vidi. To vam pravi nekakvu maleckku struju ID1 i pravi da dioda D1 u ovom intervalu, kada je zapravo izvršena, suštinski izvršena demagnetizacija, bude dioda D1 provodna. Rezultat je da ringinga nema. Dakle, ovde nema ringinga, ovo je tačan napon, ovo je tačan napon, i koji još napon može da bude tačan? D na prekidaču, na diodi D3, i gde još na VD1. To su ta tri napona koji su tačni, koji su posledice toga što D1 zapravo vodi. Ok. Prednosti i mane. Prvo, mana je već, vidite, ne možete da ispredajete za jedan čas, međutim, to nije ni od kakvog značaja za primjer. Ne mogu da stanu u dve table slike i jednačine, što ste videli, opet nema značaja za primjer. Šta je problem u primjeri? Problem je ograničenje duty ratio. Ok. Šta ćete da uradite? Stavite da je M jednako 1 i onda vam je ograničenje 1/2. Još jedan flomaster koji ne piše. Ograničenje je 1/2. Ok. U redu. Tako nešto smo već imali kod flybacka sa dva transistora. No big deal. Da li je bilo zgodno da nemate ograničenje? Pitanje je nula, sam vam već objasnio. Nastaće problem što će ID3 da vam skoči u beskonačnost, što će napon na prekidaču da vam skoči u beskonačnost, i što će napon na nekoj od ovih dioda, evo je ovde, na VD1, da skoči u beskonačnost. Prema tome, ne možete da spuštate M koliko god hoćete da biste skratili vreme demagnetizacije. Ok, sve to očekivam. Šta je još od mana ovde prisutno? Pre napon na prekidaču, dakle, sigurno ne želite pre napon na prekidaču. Ok? To je to. Drugo, da li mora da se snabduje? Mora da se snabduje. Uvek kada imate na golu žicu prekidač, mora da se stavi snabder. Zato što u praksi uvek postoji magnetsko rasipanje. To magnetsko rasipanje kod dioda neće napraviti bog zna šta. Šta? Hoće da gura još struje, pa ne gura, nema veze, dioda će sama da se isključi kada struje više ne bude. Međutim, hard gasite prekidač, dakle, diode se gase same kada je prirodno struja padne na nulu. Prekidač se ne gasi kad mu prirodno padne struja na nulu, nego kad ste vi rešili da struja padne na nulu. I tad se događa ono čuveno zeleno svetlo sa prekidača koji uključuju bojlere, L sigma, puno energije, hoće da izbaci energiju napolje. Kako se to ispoljava ako nemate snaber? Kroz prenapon. Taj prenapon, to je ono zeleno, plavo-zeleno svetlo. Kad gasite prekidače na bojleru, ako je bojler onako u punom pogonu, i ta varnica vam spali prekidač. Ona vam malo po malo ispaljuje module koji upravljaju bojlerskim prekidačem, koji uključuju isključno bojler, ali kod poluprovodničkih prekidača je zaista gorno. Šta ćete da uradite? Morate da stavite snaber. Kakav će snaber da bude? Pa dakle, ovaj S morate da snabujete. Najjednostavnije je samo sa kondenzatorom. Malo verovatno, dakle, to će biti C snabersko. Stavite RS, stavite CS. Ako i to ne pali, a obično neće da upali, morat ćete da stavite RCD snaber. Ovde stavite snabersko, diodu D snabersko. Ok. I ovde stavite CS. Najverovatnije ćete završiti sa ovako nečem. To nešto će vam energiju koja je 1/2 L sigma puta I1 na kvadrat da spaljuje u svakoj periodi prekidanja. Prema tome, ovdje ćete, kad to pomnožite sa FS, da imate šta? Imat ćete snagu P snaberskih losses. Dakle, to je nešto što vam sa frekvencijom prekidanja direktno raste. Ako L sigma jednako nuli, toga nema. Međutim, to 1/2 L sigma I1 na kvadrat, što se gubi u svakoj periodi prekidanja, kad pomnožite sa frekvencijom,
dobijete snagu snaverskih gubitaka, to se disipira na ovome. Ili, ako nema RS-a, disipira se na samom prekidaču kada uključite kad praznete CS-u. Naravno, postoji i oni trikovi o kojima sam ranije pričao, da vežete snaber ovde, dakle da drugi kraj snabera vežete tu, i tako ima tu raznih stvari. Međutim, pitanje je koliko to sve pali. Ipak, postoji jedno definitivno rešenje. Ako imate velik ulazni napon, ne želite nikako pre napona prekidaču. Ako prekidači nisu strahovito skupi, pravo rešenje je forward konverter sa dva tranzistora. Njega ste već sreli nehotice u vašim predavanjima za flyback konverter, zato što ono kad sam vam pričao ne discontinuous conduction mod, nego napone na prekidačima i diodama, tada sam vam nacrtao za forward, a tema je bila flyback. Dakle, sad ćemo da to uradimo kako treba, na mestu gde treba, a to je forward konverter. Ok, pošto imam još 5 minuta, odnosno 4, ja ću sada samo da vam nacrtam forward konverter, i toga ćemo da počnemo sledeće nedelje. Ok, 4 minuta to go. Forward konverter sa dva tranzistora. I to ne tranzistora, nego neka bude u opštem slučaju prekidača. To što će biti uvek tranzistor je to drugo pitanje. Dakle, šta imamo isto, šta imamo različito? Izlazna strana je ista. Dakle, na izlazu imate ovde N, imate jednu diodu za ispravljanje, D1, imate zamajnu diodu, pošto je opterećenje strujno, D2, imate ovde kalem, evo ga, L, ovde će da bude i L, ovde je kondenzator koji će da pokupi ripple kalema, ripple struje kalema, evo ga i C, to će biti neizmenična komponenta struje kalema, evo ga potrošač koji ja predstavljam strujnim izvorom, neka bude i out, i ovde je plus minus V out. Ok, to je to. Dakle, to je sekundarna strana. Da li je forward sa jednim prekidačem ili sa dva prekidača potpuno ista strana? Međutim, što se tiče primarne strane, tu je razlika prilična. Dakle, prvo, imate V-in i forward sa dva prekidača ima baš smisla raditi ako imate veliki ulazni napon. Tada vam je dosta zgodno da podelite napon, odnosno naponsko opterećenje, da nema pre napona na prekidaču, nego da se podeli između dva prekidača i da V-in bude maksimalni napon na prekidaču. I kako izgleda taj ulaz? Taj ulaz izgleda potpuno isto kao kod flybacka sa dva prekidača, međutim, on radi potpuno različito. Evo ga ovako. Ovo je D1, D2. Nije lepo označavanje. Sad ćemo da promenimo označavanje, nema veze. To je to, prekidač, i evo je druga dioda. I neka ovde bude dioda D1, neka ovde bude S1, ovo je S2, neka bude ovde dioda D2. A onda, zašto? Da bi se gađali prekidači diode po indeksima, a ove diode ćemo da preimenujemo sada, to ne znam kako piše kod vas u skripti, to nikad ne može da se reprodukuje identično, ovo je D3, a ovde će biti D4. Dakle, to su diode tako imenovane, ove godine mi se tako dogode. I gde smo sada? Ovde će da bude samo jedan navod. Dakle, vidite šta je prednost. Prednost je što imate bitno pojednostavljen transformator, jer jedan namotaj transformatora nestaje. Kada morate da motate taj transformator, i ako morate da ga tačkirate kako treba, to vam je velika prednost ako jednog namotaja nema. Lakše vam je bez tog namotaja. S druge strane, nemate pre napone na prekidačima, jer vam dioda D1 napon na S1 ograničava na V-in, a dioda D2 vam napon na S2 ograničava na V-in. Šta će da bude sa tačkama? Ovde mora da bude tačka 1, da kada uključite prekidače, vodi dioda D3. I to je to. Naravno, šta ćemo ovde još da docrtamo? Dakle, docrtat ćemo... zaboravio sam ovo da uključim. Sada vidim kako stojim sa vremenom. Dobro, još imam minut i po. Dakle, zaboravili smo da docrtamo magnetizacijom induktivnost. Ne, nismo zaboravili, nego ja nisam namerno nacrtao. Zaboravio sam da uključim štopericu posle pauze. Ovo ovde će biti magnetizacijona induktivnost LM i ovde će biti struje magnetizacijona induktivnosti i LM. I sad, ja sam vam rekao nešto, a to je da postoji fundamentalna razlika između ovog primarne strane za flyback sa dva tranzistora i za forward sa dva tranzistora. U čemu je razlika? Razlika je što kod flybacka diode D1 i D2 su služile samo za snabovanje. One su vam samo praznile rasetnu induktivnost koja može da postoji, na primjer, ovde.
Međutim, kod forwarda sa dva prekidača, diode D2 i D1 će da rade sistematski. I to će sistematski da rade demagnetizaciju jezgre. Dakle, demagnetizacijona struja, koliko ste kroz S2 i S1 napunili ILM, toliko ćete da ispraznite nazad kroz diode D1 i D2. I na taj način će vam biti limitiran duty ratio na jednu polovinu, zato što magnetite sa V-in, demagnetišete sa minus V-in. Duty ratio će biti i dalje ograničen, ovaj put na jednu polovinu. Šta ste postigli? Postigli ste da je jednostavniji transformator. Ne dodajete jednu diodu za demagnetizaciju, nego dodajete dve diode. Te dve diode su vam odradile i posao snabera. Ograničile su vam napone na prekidačima. Za prekidač S2 vam treba high-side driver. Dakle, nešto vas košta više. Košta vas više jedan prekidač, jedan high-side driver i jednu diodu. Ali ste dobili jednostavniji transformator. I dobili ste manje napone na prekidačima i na diodama. I na diodama, mislim na D1 i D2, u odnosu na diodu D3 koja je morala da bude za napon koji je značajno veći od napona VI. Što se tiče sekundarne strane, sve je isto kako i vi. Dakle, znate već sa čime ćemo da počnemo sledeće nedelje, sa ovom šemom. I ovu ćemo šemu da uzmemo, da analiziramo, da nacrtamo dijagrame i u nešto skraćenoj formi ovde da napišem jednačine, jer nemam gde, treba mi veća tabla da bih to prikazao. Još jedna stvar na koju želim da vam skrenem pažnju. Uočite da je ovaj deo potpuno isti za flyback sa dva tranzistora i za forward sa dva prekidača. To znači da isti driveri, ista integrisana kola, iste šeme mogu da se koriste i za jedno i za drugo, što je jako zgodno. Jer onda imate jedno integrisano kolo koje koristite kad vam za šta treba. Za ovo, za pobudu i upravljanje ovim, ili za pobudu i upravljanje flybackom. Osim toga, i u jednom i u drugom slučaju će vam ispasti ograničenje, još ga nismo izveli. Za flyback smo izveli, za forward nismo, da duty ratio mora da bude manji od jedne polovine. Pa će i kontrolna logika i zaštita i u jednom i u drugom slučaju da budu isti. Što je, kažem, jako dobar primer recyclinga projekta. Dakle, taj deo projekta može da se reciklira od flybacka na forward and vice versa. Izlaz, kažem, isti kao kod bilo kog forwarda, ovo je tema za sledeću nedelju. Ok, za ovu nedelju smo završili. Bilo je ljuto, ali mislim da smo dobre stvari uradili.